Ata, može, može. Može, ljubav. Pa to je prema vlaka da je ono Za sreću Mrkonja Osmana Patkovića i Medanja Mirsada Kleštine, neka budu pripremni. Kobra Ljubas, Marko, Bijeli, Adnan Šab, Ibrahim Begović. Make bode zadnju borbu sa Zekom. Kad je u majicu skinuli sa odrede, dobro bi bilo. E, hvala. Hajde, hajde, prečerajte! Hajde, bakite! Hajde, valja vam! Neće, Zeko, goni! Da li je jači, da li je? Nema srca. Čekaj, je ovo bio na Šavljanoviću, ko je vam? Vazim si se roku jednu, pa će me jednu. No, je bilo dalje. Ona je, znaš je mi sve što je. Aj, pa se, vola, evo nek. On je njemu vrnu glavu. Uđe mu glavu, među ono, dobro. Gdje su ova iti? Ajde, vidimo da li će doći do borbe. Evo kaže glavni sudija Mirza Fišek. Ajmo malo momci, približite sve bikove. Ajde Šabi! Ajde ovdje! Neće nikome. Hajde Šabi! Lako, lako Šabi, lako! Lako! Samo moraš biti. Pa ne, nije, kako ovo ima prijevara. Kaže Mirza, gotovo je, kome pišemo pobjedu Mirza? Ljubas Marko, Bugojno grad, njegov bih htio.